Uroše, ja ne znam šta ćete vi. Bio je zadatak, viš da me prozivaju da sam kurva. Ti objašnjavaj se. Meni je bilo top, ja se zabavila. Isto. Ne interesuje me šta ko isto priča, a ti imaš prijatelja, objašnjavaj se njim. A ne bi to ću ja da rešim, nego ti pričam za ostale stvari. Za koje stvari? Pa samo je ružno. Evo sad ću ja ti kažem šta je meni u svemu ružno. Ružno je samo da predstavljam, da ti to predstavljaš. Dobro. Kao da sam ja nešto stvarno teo. Okej, okay, neću predstavljati. Iako smo otišli na bio si napadan, sinoć, to jest. Opet kažem, od dva kad smo se vratili, do šest sam bio napadan i to je tebi odgovaralo, opet kažem, za zadatak. Tako je. A onda u šest. Ali on, jer mi je rekao da sam kurva. Okej. Okay. A to nema veze s mojom napadnošću, niti ima veze s tim. Ali ja sam tebi cijelo vrijeme govorila da prestaneš. Nisam ti govorila. Nisi mi govorila cijelo vrijeme da prestanem, čovječe, nego si cijelo vrijeme sudjelovao. Išao si me par navrata poljubiti. Jesi. Nemoj lupaš da postoji. Jesi, kunem ti se. Evo, nek nađu snimak gdje se ja tebe treba poljubiti. Ne postoji sigurno. Još bio si ja znam tačno šta sam radio. Šta si znam radio? Tačno kad igram i kad flertujem i kad se tačno radim. To što ja latam, pravio si scene, čovječe, lupo. Pravio sam scene, ja i preprošli i naprošli vikend. Ja dobro, okej, okay, to znamo. To nema veze s tobom. Znamo. Ja pravim scene, pa pravim scene jer sam degenerik. To nema veze s tim. Okej, okay, ja ću reći... Ja, ali kažem, najlakše sad uzmemo predstavljamo, sam ja pravio scene. Ne, bio je zadatak. Evo, rećemo, bio je zadatak. Ali što ja mogu opravdati tvoje scene što si lomio? Nemoš tako da pravda moje scene, pa ja svaki vikend pa popijem pravim. Pa što si lomio? Pa sam ja juče ceo dan bio lošim, ma, ljudi. Dobro, ti... Šta si rekao, to sam ti rekao. Ne. E, to, to. To. Šta? Čekaj, ajde, ne, pa ne mogu da čujem ušte. To, dovedi je ovdje i to. Čovječe, meni je, moje loše je krenulo, moje loše stanje je krenulo mnogo pre žurki i pre svega toga. Znaš šta, evo nećemo reći da je bio zadatak. Evo. Reci, reći. Ne, ja ću reći, bilo je, rekla sam ovdje, zna se, zadatak je bio, to se zna. Evo ja ću reći, nije, mi se muvali. Je li ti lakše? Nije meni lakše, čovječe. Neću na tebe da prebacim, da na njega sad prebacim to. Ali on se ne veći time, veći ali on se ne sjeća, bio kod drveta, mi smo došli kod drveta. Čekaj, kako je krenuo? Da mu ispričamo nešto za Ivanu Keneški i to. Kako smo mi, e, samo to mene zanima. Što 24 sata? Evo ja ću ti ispričati. Došli smo tamo i ja sam njega uhvatila na foru. Vidjela sam da je čudan, da je pijan. Htjela sam ga odvesti kod drveta da ispriča za Ivanu Keneški, da mu fali i sve to. Vidjela sam da se oni mima svađaju. Rekla sam tamo Mileni i Munji, idem sad sa Urošom kod drveta i reću drvetu da mu odamo, da mu fali Ivana Keneški. Da posvađam njega i Mimu. Da dokažem da on laže u odnosu sa Mimom. Evo ja te pričam iskreno. Došli da, smo kod drveta. Da, ja sam posvađao van toga, totalno. Znači, to sad opet je neka vaša priča. Došli smo kod drveta i drvo je nama reklo. Ne! On je rekao drvetu, drvo, hoćeš li istinu ili izazov, ili zadatak. Zbog, ne, istinu ili izazov zbog ovog da što smo imali preko dana. Dobro. Drvo je reklo oboje. Dobro. Prebacili smo se odmah na zadatak, jer je gospodin insistirao na zadatku. Nisam insistirao na zadatku, nego nam je drvo jednu rečenicu reklo. I sad, ja da je citiram, možete i da citiram. Šta? Ja ću vam dati zadatak, onaj koji vi očigledno sami želite. Eto, okej. Okay. Dobro. Okej, okay. Jer se očigledno se vidjelo na tebi. Jer opet si ti rekao. Na mene. Da, jer ti si rekao to. Ja sam htjela... Dobro, ja sam htjela... Ja nisam. E, ja mogu, jesi. Ja mogu da prihvatim od sebe. Jesi. Evo nek prebacimo sve jesi, na mene. Jesi. I? Šta jesam? Zadatak, to za zadatak. Evo, okej. Okay. I dogovorili smo se tako, zrvete 24 časa, ja sam tražila da ostanem u odabranima još 7 dana da nam produži. On je rekao 24 časa, gdje sam ja rekla, gdje smo izašli, ja sam Urošu rekla. Sad trebamo biti, jer su ljudi vidjeli da smo otišli kod drveta, trebamo biti uvjereni da se muvamo, ali polako, ne da bude ekstravagantno,
gdje je on krenuo... E sad, dolazimo do toga, do najbitnijeg dijela. Gdje ja šta god da sam krenuo, ti si učestvovala u tome 3 sata. Naredna. Nisi uopšte ni A rekla. Dok govorila sam te... situacija sa Mateom. Govorila sam te... Zato je meni ružno da prebacujem. Govorila, ali... Gdje god ja krenem, ti mene uvotiš za ruku, ja tebe uvotim za ruku, povučeš me, povučeš. To ti kažem. I sad, zato je meni... I sad treba da prebacimo sve na to da sam ja, kao... Okej, okay, ja ću da kažem, ja ću prvi da ustavljam da sam. Ali i oboje smo učestvovali. E. Nikakav problem, ja sam. Nego, bitno je to da si bio napadan, da si to forsirao, da se to dešava. A moglo je biti normalno... Ne, ti znaš kako je došlo do forsiranja. Kako? Tako što je mali odmah krenuo da turira, da je ovo, da je ono, da je... Opet smo se vratili onda kod drveta. Bili smo u pub, obraćali se drvetu. Tako. I mi se vracimo opet kod drveta. Da kažemo da nas je Uroš provalio. I drvo kaže... I tamo stojimo drvo i drvo nam se opet vrati. Ja bi, ne znam šta je drvo rekao. Da nastavimo našu priču. Tako je. Znači, sve je, sve je usrano time što si u stvari rekla u 6D zadatak. Rekla si u 6D zadatak zbog toga što si se iskompleksirala zbog Mate. Iskompleksirala si zbog Mate, zbog toga što ti se sviđa. Samo je pite zašto se on iskompleksirala. Ne. Ja to tako vidim, Manu. Ali vidiš ti... I ona to tako vidi, i on to tako vidi iz cijele priče. I to ću ja odmah ti kažem. Ja ne, nego što će me kuća napadati, osuđivati. Sad si rekla, ti zabole k***a. Prije smo sad pričali o tome, ti si rekla... Boli me k***a kad sam rekla.